Članovima vladajuće Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi pristupilo je danas oko 300 bivših članova Demokratske stranke Srbije. Svoje pristupnice zvanično su potpisali i oni koji su već godinama aktivni u političkom životu Staropazovačke opštine. Po meni je jedan bitan dan za Srpsku naprednu stranku u Staroj Pazovi. Mislim da smo danas zaista se pojačali, što se kaže, i brojčano i sa kvalitetnim ljudima. Poznajem se ove ljude jako dobro, ovo je mala sredina. Znam koliko su vredni i koliko su radili u prethodnoj stranci. Nisam srećan ni ja kao ni oni što se to tako desilo, ali takva je politika, dešavaju se sukobi i mora da, mislim, u principu to tako funkcioniše. Kaže, mi imamo, Srpska napredna stranka je dobila puno i ubeđen sam da će sada saradnja, koja je bila i do sada izuzetno dobra, pogotovo sa funkcionerima koji su funkcioneri u lokalnoj upravi, ubeđen sam da će sad biti još bolja, pre svega sa pripadama jednoj stranci, i želim da kažem da ovde u Staroj Pazovi zaista Srpska napredna stranka neće dozvoliti da bude ikakvih podela na članove bivše, sadašnje. Srpska napredna stranka je jedna mlada stranka koja ima u svojim redovima političara, funkcionera, odnosno članova i svih gotovo stranaka, ali eto tako je, stranka se formirala pre 5 godina i zahvaljujući izuzetnom radu predsednika vlade, premijera i predsednika stranke gospodina Vučića, stranka je doživjela da toliko uzrasta i bude toliko velika. Mislim da trenutno u Staroj Pazovi imamo više od 5000 članova stranke. Svoje pristupnice danas su potpisali Zora Ljepoja, član opštinskog veća, Željko Šolaja, načelnik opštinskog odeljenja za opštu upravu i zajedničke poslove, direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Miloš Grković i Vladimir Kerkez, direktor Centra za kulturu. Imali smo problema ovde u našem opštinskom odboru kada praktično kada smo i formirali vlast, uticali smo dosta da se formira ova vlast, našli smo na nerazumevanje i posle dužeg perioda nismo, znači, bili pritiskani ispred Srpske napredne stranke. Prosto smo odlučili da se učlanimo, ali smatramo da je stranka programski jako slična sa Demokratskom strankom Srbije, a praktično nije nam ni bilo teško, ali znamo da je Demokratska stranka Srbije i na republičkim izborima podržala predsednika gospodina Nikolića. Tako da, evo, ovo je jedan čin gde smo se mi svi zajedno, praktično grupno, i mi koji smo na funkciji, ali praktično i većina članstva odlučili da se učlanimo u stranku. Naravno, ovde je nas četvoro stajalo, nisu mogli svi ni da sede ni da se vide, ali veliki broj članova će potpisati pristupnicu i preći i postati članovi Srpske napredne stranke. Ovaj današnji čin je nekako, kako mi vidimo, normalan sled onoga što se u ovoj opštini uspostavlja poslednjih par godina, a to je da na bazi onog poštovanja svih onih i poverenja, naravno, svih onih ljudi koji rade u opštinskim strukturama, javnim preduzećima, ustanovama, kao i ostalim subjektima koji učestvuju u nekom javnom životu ili političkom ili prirodnom životu ovoga grada, čini da se formirala jedna dobra ekipa ljudi koji sarađuju. U ostalom, rezultati se vide i naravno da je nama drago da smo učestvovali, da ćemo učestvovati u svemu onome što se u Staroj Pazovi gradi, formira i planiramo naravno da damo svoj doprinos svemu tome. Podršku novim članovima Srpske napredne stranke pružili su i oni koji aktivno učestvuju u političkom životu zemlje i predstavljaju Srpsku naprednu stranku u Republičkom parlamentu i važnim institucijama. Iako trenutno obavljam funkciju narodnog poslanika, ali ja sam uvek Pazovčanka i uvek pratim sva dešavanja i tu sam iz Stare Pazove i uvek prisutna. Nadam se, hvala na ukazanom poverenju što sam sada narodni poslanik, nadam se da ću to poverenje i opravdati. Trudit ću se da uvek učestvujem u donošenju dobrih zakona za sve naše građane, a pogotovo za moju Staru Pazovu. Onaj napor koji čini rukovodstvo ove opštine je jedinstven u Vojvodini. To vidimo kroz investicije, to vidimo kroz saradnju i sve čestitke za ovih zadnjih godina, šta je urađeno u ovom gradu, koji su investitori
dovedeni u odnosu na ostale sredine u Vojvodini. Kako navode iz opštinskog odbora Srpske napredne stranke, jedan od rezultata prepoznavanja politike koju stranka vodi u Staropazovačkoj opštini je i rastuće članstvo Srpske napredne stranke, koja broji preko 5000 članova različitih uzrasta, profesija i nacionalnosti.